sata, 7 dana u nedelji u stresu. To ni jedno biće na planeti Zemlje ne može, znate. Moj pas, on može da bude u stresu da se posvede s nekim drugim psom, ali posle 5 minuta zaboravio što je bilo. Ali mi ne zaboravimo. Mi možemo da budemo u stresu. I sadašnje stanje vrlo često može da bude u stvari stanje u kome smo konstantno u stresu. Ali ono što je divno za nas ljudska bića, mi možemo da donesemo jednog dana odluku da ćemo da promenimo nešto ili sve. I to je predivno. Mi imamo moć da možemo u jednom danu da preokrenemo tok svog života. To druga bića ne mogu, ali mi možemo. Mi ne možemo da promenimo ceo život u jednom danu, niti možemo da promenimo nešto u jednom danu, ali možemo da donesemo odluku da ćemo da promenimo i da preokrenemo tok svog života i da u jednom danu napravimo zaista promenu pravca u kome idemo. Jer postavlja se pitanje, ako ne uradite ništa sa onim oblastima gde ste nezadovoljni, gde niste dali visoku ocenu, ako ništa ne uradite, gde ćete biti za godinu, za tri, za pet, ako nastavite da idete u istom pravcu? Ili da razmislite možda danas, koja je to odluka koju treba da donesete, da biste od danas malo pomerili pravac i krenuli da idete tamo gde želite da stignete. Za godinu, za tri, za pet ili za 10. Važno je da donesemo odluku. Odluka je prva stvar. Jer, na primjer, druga bića na planeti Zemlji kao što su životinje imaju instinkte i ne mogu da donose odluke. Ne mogu da promene mnogo u svom životu. Ja znam da vi svi negde u svom životu imate neku tačku gde se možda sećate da ste osetili neki poziv za kojim ste krenuli ili niste. I znam da znate da u nekim oblastima vašeg života sedite u pogrešnom vozu i da je vreme da izađete iz tog voza, da promenite vagon, da promenite voz. Znam da svako od vas tačno zna kada ste sada razmišljali o sadašnjem stanju u vašem životu. Bez obzira da li ste to napisali, da li ste svesno verbalizovali, da li ste nacrtali ili niste, ja znam da u dubini vaše duše postoji prostor iz koga želite da izađete, da odete u neki drugi. I da svako od vas to tačno zna gde je taj prostor. I da vrlo često nama nedostaje hrabrosti za to, jer je neizvesnost velika. I danas bih volila da radimo na tome, da vi poslušate sebe, poslušate to iznutra i da dozvolite sebi da se danas opustite i da razmišljate o tome kako bi vaš život mogao da izgleda za 5, 10, 15 godina, to ćemo raditi posle ručka. Ako biste danas se usudili da poslušate taj glas i da donesete neke važne odluke i da polako, sitnim koracima, krenete u pravcu u kome znate da biste želeli.